Прощаюсь. Evo tu je, samo što nije. Stani! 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 Moram da šoram! Svako selo u Vojvodini ima neku svoju osobenost. Neki imaju travoltijadu, neki imaju najdužu kobasicu na svetu, neki imaju sve najvećeg svetskog lažova. A Tomaševac koji je ovde pred nama je poznat po svetskom prvenstvu u šorama. Šta su šore, saznaćete jako brzo. Rođo! Rođo! Ооо, па де си ти? Де си, па се радам. Слушай, стигли смо. Ти скупляй банду, креће утакмица, ми ћемо да смо ово после док се не скупите. Окей. Крени тамо, ми ћемо тамо. Ајмо. Важе, видимо се, час. Један облачива лопту, a jedan udara. Jo, bacam ti udara. Romanov roman. Da ti namestim lopte za šore. Bez uz palca. Mi mislimo da je Pupin prenao to tamo u Ameriku. Hajde, bio lep život. Dragane! Da! Obuci majicu i dođi tamo na uvrtić. Ok, ajde. Te dečje igre ne bi trebale da budu zaboravljene, a verujem da je u drugim sredinama koje su se kao gradske sredine mnogo brže razvijale od seoskih sredina, da su te stare dečje igre zaboravljene. Verujem da je to veoma, veoma drevna igra na jedan specifičan način koji je vojvođanskom stanovništvu udahnut samim rođenjem. Šore, lopte, klisa, ćule. Delilo se na deo Mirjeva, to je ovaj deo gde smo mi sada, i na deo Čoke. Dakle, bili su onda ovom domaćom terminologijom rečeno Marijevčani i Čokanji. Uvijek se birao neko iz grupe dece koji je mogao dobro da udari loptu. Tog dobrog udarača, kako bi to u bejzbolu rekli,
mi smo zvali Ranica. Ranica? Ranica. To je njegov je zadatak bio kad opali loptu daleko da grupa koja je u keču, tako su mi to zvali, ne može da uhvati loptu i da omogući grupi koja je pretrčavala prostor da se ponovo vrati na curu, to su mi tako zvali, početno mjesto odakle se trčalo. Zato su bili potrebni dobri šorači ili ranice koje su mogli dobro da opauče loptu, da ode daleko i visoko. Ja sam bio predstavnik jedne grupe, a ti si bio predstavnik druge grupe. Mi smo uzeli ovako, ja sam prvi, ti si drugi, pa sam ja ponovo, pa ti, pa istom šakom. A istom šakom? Istom šakom. Dobra, ovako ćemo desno. Hop. Evo. Vi prvi šorate. Ja šoram. Moja grupa šora, tvoja grupa je u keču. E sada, ako bismo uvatili malo niže. Evo vidiš, ti imaš mjesto da uvatiš sa dva prsta. E sad, da li ti to možeš da zadržiš, ja ne znam, ali uzmi se kapa sa glave i onda se udari ovdje po kraju. E ako si ti, ovako, pa da ima, ako si ti to ispustio, onda kao da nisi ni držao, kao ne možeš biti prvi, nego ja koji sam bio, ja idem na šoranje, a tvoja grupa ide u keču. Srbislav Petruć je levak, inače, sa levom rukom radi sve, on je mogao dobro da opali loptu. Pedo! Si živ, bre? Gde si, Lutko? Evo sestrima, tu mi gosti, iz Veljko jeboj. Kaki bre gosti? Sestri iz Nemačke, sajti iz Nemačke, stvarno nemačke. Ajde, obuci majicu, sat vremena, ajde, nemoj da zajebavaš. Nemoj ovo, majicu, to sam ja radio. Koraj skočim opet. Sedi na bajicu, dođi u vrtić. Ajde. Lopta bude većinom vezivana, ali bude jedno parče tako ciglje unutra, pa onak se zamotava krpa, pa onak se veže, kao što dinja ima režnje. Da. Prvo tera tako kanape, e posle okrene, pa i tera pravi kao kockice, kao ona kragujevka bomba. Da. E tako na formu, samo što ona malo kruškasta, a ovo je u krugu. Da, ovo je u krugu. I to se steže da bude tvrdo kad to udari. Svala koga udari. Taj više neće da se igra, ovdje otkazuje. Rebra da mu polomi, pa te lud bio. Ciglje unutra bila da bi bilo malo teže da može malo da leći. Malo teže, samo šnio da ide. Jesu stradali prozori? Kod mene su tamo naučene, kad su bili deca. Jedan prozor nosimo sa upravke, drugi nosimo na upravku. Ovo, ala baga, su mi krive noge, onda me stvarno čapao, bude svašta tamo. Čudno, kažem, lijepo je bilo, da znam, ja kažem da je to bilo lijepo. Nije to bilo granica od koliko godina do koliko sigla. Ko je slobodan i se združi, duji, ajde, šore, edo. Još kad se čuje galama, onda idemo tamo na larmu, ja ću, ajde, ti tamo na zdevu. To se nosilo sa generacije na generaciju, da dalaze moj. Ajde, čao. Šta si, ti ženiš, a? Da. Ajde, igramo šor. Opa! Ajde, sedaj na bicikl i piči u vrtić. Dolazi. Ajde, vidimo se.
Jeste Tomaševo celo malo, ali deda Lazine kuće nema ni od korova, ali evo mali možda može. Mali, aj ti ovam. Deda Laza, di je njegova kuća? Deda Laza Mojn je jedan od najstarijih ljudi u Tomaševcu. To! Ja sam lago samo kad sam bio mlad, da lupi svaki kuće. Ja sam kao bi futbaleri koji tuču gol bio mažer da nijednu ne promošim. A vi ste tehničar? Nisam, ne, samo sam bio svaki cilj. Pa to je to, znali se posa. Uz mene onaj legne jer otkući ja ga lupim, ponak ide u nonu stranu. Znate kako ga? Da, da, da. Ja, on da skoči, ja da legne, ja ga pogodim uz mene, kad on otkući, ja ga, oma cilj, cilj. Tomaševac, Šore. Ajde, idi upali kola, idi u vrtić. A igrat ćemo Šore. Ajde. Obuci majicu, sedi, čao. Sedi na bicikl i u vrtić da igramo Šore. Ne! Aj, vidimo se! Jer bila neka razlika između, evo, danas mladi igraju i uglavnom, evo, ovo im je njihov materijal, imaju ove bejzbol palice, imaju ove lopte. Da li su to kod vas razlikovalo? Onda je bila ta lopta. Da. Jedni su tamo da čekaju da keču, a jedan podbaciva, a jedan Šora. Da, e, to je ta Šora. Hoćete ja bacam, a da mi je Šora? Da. Da. Ajde. Ajde. Da imamo ako sad promašiš, udupete ono. Možemo. Bravo! Bravo, Deda Romane, bravo! Bilo je to. Bacite na lopu. Bravo! Pa koliko imate godine? 85. Pa to jako se dobro držite za svoje držim godine. Držim se. Ali. Zdrav život. Jasno. Gde si, Lutko? O, kako je hrabar kad si ti izašao. Mrš, bre! Mrš! Ćao. Ajde, ovaj, obuci majicu i dođi u vrtić. Dole. Ajde. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Jel Dragoslav kući, trebalo bi da... Jeste, jutro si je došao u 7 sati. Imamo mi dogovor. Znamo za to. O, gospodine! Jel usta? Jeste! E, Marko, kako si? Ti izgleda da si... Ajde, Šore, da igramo pičko. Šore, da si... Nemoj nišu, da... Ajde, obuci se dole. Nećemo, imam još njih nekoliko da obiđem, da ih zovnem. Ovaj, pa se vidimo... Oksu, daj mi. Pa se vidimo na... Dođi. Na vrtiću. Ajde. Evo sad vremena. Pa ja, nemoj za sad vremena, dođi pre. Pa dok se spremiš, dođi dole.
Dolazimo kod Čekamarka, on pravi loptice, štapove, jednom reču ekonom sela. Čekamarko! O, dobar dan! Kako smo? Dobar dan, dobro smo. Vi? Odlično. Drago mi je, ja sam Marko. Vlada, drago mi je. Stigli smo ovde da snimimo otprilike taj proces pravljenja loptice ili kako ono sve. Možemo da pređemo kod vas? Može, izvolite, na interes. Prvu lopticu sam napravio pre 6 godina dok mi sin pohađao osnovnu školu. To su tražili u školu jednoga dana. Sin je došao iz škole, rekao, tata, rekao je nastavnik, treba da nosim u školu neku staru latku, neku igru u staru. Rekao, ajde, sine, da ti namestim lopte za šore. To je lopta koja se pravi od krpe. Unutra se stavljalo neka cigla, međutim, ja to neću da stavim zbog dece. Eto, kaže, ima 6 godina, kako se ja to pravim i bavim se sa tim. I kako ona na kraju finalni proizvod, kako izgleda, možete vam pokazati? Mogu da vam pokažem, ovdje da pokažem. Evo, vidite, imam jednu loptu koja je već gotova, spremna je za igru. Ovo je puno tvrđe od onih koje smo mi vidjeli. Znači, ovo je finalni proizvod, Fi 75 mm, težina 200 grama. Kad se zašora, tu trava ne raste. Popijte piće, gospodo, i na šore. Sad sam ti bio kući. Kako si mene? A? Je snimio jednu kuću od jednog kapitena prvaka sveta. Da, i snimio je Stevicu i onu babu. Snimi kako živi ovaj kapitan i ekipa svetskog prvaka. Sarma sa domaćim sirom. Evo. Ove boje majice nose oni što su prvaci sveta, a te zelene nose ovi tako. Idi, dođi posle tamo. Ovo je sad prvi 15 minuta amateri imaju trening, posle dole zove što su prvaci sveta. O da. Da, kume! Ej, skoja si televiziju? Gde si? Dobro, ajde. Ajde, dođi. Ma jok bre, ovaj. Ćao. Idi kući po majicu i dođi ovaj u vrtić. Ajde. Poštovani gledalci, vi sa jeftinim ulaznicama i vi sa skupljim ulaznicama. Nalazimo se na centralnom terenu za šore u Tomaševcu, gde je odigrano leta gospodnjeg 2001. godine prvo svetsko prvenstvo u šorama. Šore su otprilike jedna varijanta bejzbola, čak kažu glasine da je to preteča bejzbola, o tome ćemo saznati kasnije. Razlika i sličnosti, u bejzbolu 4 baze, a ovde su 2 baze. Druga baza se nalazi otprilike tamo, gde su one 2 podignute bandere koje ničemu ne služe, a vi sa skupljim ulaznicama gde se vi otprilike nalazite, tu je prva baza, odatle se takozvano šora. Znači, poentira se tako što se otrči tamo i nazad, to smo načuli. Otprilike čekamo ljude koji su učestvovali u samom svetskom prvenstvu i koji su bili u svemu tome da nam pokažu kako to izgleda. Ekipe se nalaze s učionicama, spremne su da izađu na teren, znači utakmica može da počne. Tu ne kovati, pa nek' skini majicu i škuder, Dragan. I sada? Aha, gde je on utpati? Marijevčani bacaju. Jeste, svako ne. Jedan je kad Marijevčana podbacio loptu ovom čortanu koji šora. Evo ga, šora prvi put, ali niko od njegovih se još nije usudio da preteče preko. Sprinteri su spremni. Šora, na drugoj strani. Šora drugi put.
E, to su ti momenti. Na pomolu su i prvi poeni. 1-0. Drugi put. Treći put, da. Idemo dalje. Kar uđu cu. Da. Da li su pobeđeni? Ne. Došli su do cure svaka čast. Piki. Ista. Ćao! Poštovani gledaoci, od sada sam i ja član ove ekipe u sivim majicama. Prema tome tu negde drugi, treći ću i ja krenuti da šoram. Prvo. Prvi. Loš udarac. Drugi put. Ajde! Ajde! Da li vidimo da vidimo da imamo što će biti ovdje? Pogodak, uspeli su da se spasi. To je onda 3-0. 3-0. Posle dva igrača... Da, krenula. Krenuti rezultat. Čok je 3, to znači južni deo Tomaševca 3, severni Marijevčani 0. Za sada. Bravo, Iva! Opa! I ja se spremam. Drugi, treći, treći, a sad krećemo i mi. Sad krećemo i mi. Opa! Sad ste najbolji. Biće dobro. Biće bolje. Biće bolje. Kod se svinje pokolju. Popreću se. Daleko. Bliže mi treba tu. Tu. Lepo bacam. Kući laš, a gledaj. Ajmo! Ajmo! Svi! Svi, ajde bre! Genijal! Ma nije ovo bre, ljudi! Ajmo bre, duže o poen! Nije. Ej, poen je jebo se! Samo da pitam koji je rezultat, koji je rezultat? 3-3, tako je. Idi, idi! Šest za nas, četiri za njih, za luzer. Šta kaže sudija? Sudiju pitamo. Ja govorim da se pomeri da baca u krugu. Jel on sam uđe ovako kad baca? Ko? Bolje baci tu, bolje baci, ali to jedin udarim. Dobro je, ajde. Ja pogodio loptu. Dobro je, žile! Dobro je, ajde. Frka, da li out ili nije out? Kurac sudi. I što ti radi? Nijedna korista loptu nije bila.
Pa njemu, ajde sad. Pazi sad, ne možda, ajde. Dobro, ajde, da ne davimo ljude, ajde. Ajde, stani, uzasidete, naguzimo, to će prijatelji. Nema svađanja, nema ničega. Ekipa Marija Vinova, 9 igrača, ekipa Čokana, 8 igrača, tvojim ulaskom. Dobro, ja izlazim. I stani, sad svi ti objašnjavaju, jesi u pravu? Kaži mi kako si pravo. Giga meni tako nije objasnio. Koji Giga čovječe? Ti razumo bre tebe. Nisi razumo bre tu. Ali to nema logike nikakve. Kako nema logike? Dobro, ajde da ne davimo. Ima. Dobro, ajde. Ti znaš nije, odakle si? Ajde, sad ćemo bacamo jedinu. Evo je, gledaj. Dobro je. Ko te sablo? Niko. Veš dalje, dalje. Koliko možemo? Aha. Kvaći, da Upravo prisustvovao vrhuncu ove plemenite veštine. Udarač se osmelio posle udarca da pretrči do druge cure. Pa koji bre, u gde je pala bre? Jedni bre, govno dobar. Ali on se vraća nazad. 6-6. Takav igrač, takva lucidnost, davno se nije vedela na ovim našim podnebljima. Možete sad da nam prokomentarišete ono što su malo pre rekli, znači kako vi igrate, na koji način? Hvala vam ekipa, nećemo da otpivamo taktiku. 6-6, imamo još nepunih 30 sekundi do kraja ovog utakmice, vidimo da li kada će 6-6. Sad će, evo te šta uvijek, pa pustimo. Sad je druga. Ajde bre, jebote samo. Dobro je. Poštovani gledalci, do pre samo par minuta ovaj teren ovde je bio poprište velikog meča između Severnog i Južnog Tomaševca. Bilo je dosta varnica, ali naravno sve kako se ove utakmice završavaju, završavaju se i prijateljski u kafani što se zalilo uz hektolitre piva. A inače, nadam se da ste videli otprilike kako izgleda igrati jednu utakmicu, učestvovati u šorama i biti uopšte samo sudionik svega toga, a cura jedna, cura druga, poentiranje i sve ostalo, nadam se da vam je barem malo bliže. Istorija i knjige govore da je Pupin preneo u Americi, sad šta znam, koliko je to u stvari istina, prava, nešto postoji, mislim, od toga. Stvarno, kad je Pupin krenuo za Ameriku, kaže, ponosa sa sobom i ovu krpenu loptu. To je nekad bila čobanska igra, pa se pretvorila u igru u selu. E sad, dalje to, šta mislim, ja znam. Nečega ima, u stvari, samo treba se saznat prava istina. Nešto je odmah kod njih i oni kaže da su to posle preuradili u bejzbol, pošto i kod njih 10 igrača, samo što su drugačije propozicije, kod njih ima baza, jedan baza, dva, kod nas znate kako ide. Cura, 10-10, pa na sat vremena, pa pojenje. Za iduću godinu to jedino da vidimo, ja ove moje klince već učim u naš kraj. Mi smo u klinci, tu iza Ćoška kod Žića igrali šor. Pa se onda to premestilo kod Zaboge, pa smo išli u Orlovac jedno vreme, tamo smo gostovali, pa smo par puta zvali Orlovaćane da dođe na čorbu, jednom su bili, posle drugi put su otkazali. I onda smo se tako jednostavno orijentisali sami Čokani i Marijevčani, ko što smo sad igrali na ovaj svetsko prvenstvo 2001. Tako mislim, iduću godinu ako bude se organizuje, moglo bi da se namesti ekipa. Ima i oni kraj, nodiće, pioniere, petliće, kako da je nazovem, i mi može čisto jedna predigra za decu, imamo 15-20 minuta. Šta se planira za sledeću godinu? Pa za sledeću godinu čisto biti, ali ćemo gledati da umasovimo, da imamo više ekipa i da gledamo, recimo da pomerimo samo datum, da ne bude recimo u 7. juli, pošto je sezona žetva, ljudi su više zauzeti i teško stvoriti ekipu. I da se malo više skupi ekipa, bar jedno
desetak, jer sad smo dosta dočeli koja sela, što recimo Kuma, još neki su se pojavili posle ovih. Imamo recimo jednu ponudu iz Beograda koji imaju bezbog klub i oni bi učestvali gospodi iz Novog Sada što smo bili kao gosti prvi put ove godine i oni eto. Nadamo se da će biti bolje nego ove godine. Svetsko prvenstvo. Pa grupa ljudi, uglavnom iz sela i prijatelji sela, su došli na tu ideju da se to ovekoveči. Recimo kao svetsko prvenstvo, da to ne bude samo uz Uskrsom Šore, ono Čoka Marijevo, nego da to dobije malo šire razmere duvati. Mi mislimo da je Pupin prenao to tamo u Ameriku. Ili, ako nije on prenao, imao je udela u tome, u upravljanju bejzbola. Zato što ima jako velike sličnosti. Razlika je jedino što oni imaju više baza, mi imamo dve cure. Inače, sve ostalo isto. Podrška je bila od mesne zajednice 5-6 ljudi koji učestvuju svake godine u tome Uskrsom. Ujutru ustaneš, nosiš jaje, bareno, Čokan jedan, Marijevčan jedan, jaja se kucaju, koje jaje bude polomljeno, ti idu u keču, ovi šoreju i tako. Uglavnom to je to. S tim što smo našli sponzore, Vojvođanska banka je ono, našla svoj neki interes, verovatno u tome. To je to. Znači, nalazimo se na mestu gde su se otprilike Šore i počele igrati u svojim prapočecima. Obzirom da su igra čobana, a ovce i krave su se napasale na ovim terenima, onda je verovatno da su se prvo počele ovde igrati. E sad, to je bilo nekad, ne može se tačno utvrditi kad je počelo, ali je činjenica da igra postoji jako dugo. I igrala se sve do naše novije istorije, znači negde do kraja Drugog svetskog rata, do početka socijalizma. Onda je nova vlast pokušavala da uguši stare običaje, tako da su šore skoro zamrle. Počele su se ponovo igrati pre nekih 10 do 15 godina i to neka starija ekipa momaka u Tomaševcu, u kojoj smo se priključili mi mlađi, koji smo tada imali 15-16 godina. I negde od 88. 9. godine šore su se počele igrati redovno svake godine na Uskrs. Nakon ovogodišnje igre šora za Uskrs, nas nekolicina smo pomislili da bi možda moglo to sve omasoviti i malo više predstaviti javnosti. I tako da se rodila ideja o svetskom prvenstvu. Svetsko prvenstvo se organizovalo i održalo 7. jula 2001. godine uz učešće 4 ekipe. Učestvovale su ekipe iz Orlovata, ekipa Novog Sada i dve ekipe iz Tomaševca, pošto Tomaševac je podeljen na dva dela, jedan deo su Čokije, drugi deo je Marijevo, i tako da smo, znači, sa te 4 ekipe obavili to svetsko prvenstvo. Pobednici su Čokani, koji su u finalu pobedili nas, odnosno moju ekipu Marijeva. Šta dalje? Mi bi najviše voleli, pošto je šore takva igra koja ima elemente ozbiljnog sporta, da ako je ikako to moguće, zaživi malo šire u javnosti, da se populariše, pa sada u buduće šta će biti, vidjet ćemo, to sve zavisi od sreće. Počeli smo već da kontaktiramo sa nekim bejzbol klubovima iz Novog Sada, iz Beograda, tako da najverovatnije će sledeće godine biti više od 4 ekipe. Koliko će to biti, vidjet ćemo, uglavnom mi ćemo se potruditi da se ova ekipa, da se ova igra što više raširi, pošto od zaborava smo je otrgli, sad vidjet ćemo koliko može dalje da se ode. Hvala na gostoprimstvu na selu. Hvala što ste došli. Mi se vidimo, koliko je sledeće nedelje dovodim ekipu, idemo na Tamiš, na Pecelj i na kupanje. Može, čujemo se. Vidimo se. Pozdravljam, pozdrav ekipu sve. Slaži, čao, čao.
se, Šoro. Kao da sam se rodio u Tomaševce. Svaka čast. Vozi, Miško. Da odjavim, u Novom Sadu je utakmica privedena kraju, publika je još pre 24 minuta napustila stadion, ja se izvinjavam, nisam mogao da se javim jer su linije bile u prekidu. Ja znam da je sad već prošao i dnevnik, da ste vi verovatno krenuli na neke svoje nove obaveze, planove za sutra i dalje, ali osjećam da mi je dužnost da se javim i da odjavim ovu utakmicu koja je bila zanimljiva. Rezultat se od onog fatalnog 69. minuta nije ponavljao, nije menjao, ostao je taj takav kakav je i znači zabavno smo sedeli ovde realno govoreći. Hvala vam puno i evo dolazim.